Ja mislim da su prva tri meseca 2019. slična ili ista kao prva tri meseca 2018. ili 17. ili prethodne godine. Dakle, krenuli smo normalno da radimo, održali smo sednicu Skupštine, imali smo rebalans budžeta, doneli smo plan javnih nabavki na vreme, mnoge javne nabavke su u toku, neke su već završene, počela je čak i građevinska sezona. Obišli smo ulicu Rozmarina, to je veliki objekat, preko 20 miliona dinara iz gradskog budžeta za rešavanje te ulice. Rešit će se jedan ogroman problem klizišta, menja se vodovodna mreža. Ono što ljudi ne vide i ne treba da vide, nego samo kažem, je priprema koja je za tu ulicu i za mnoge druge projekte bila dugotrajna, dakle rešavanje imovinskih odnosa sa fabrikom Stolar, da se tu postavi temelj za budući potporni zid, rešavanje drugih imovinskih odnosa, projektna dokumentacija, usklađivanje projektne dokumentacije, dobijanje građevinske dozvole, javna nabavka, izbor izvođača i tek onda su radovi. Tako će biti i na ostalim lokacijama u gradu. Uskoro očekujemo početak radova u ulici 7. juli, završetak ulice Prvomajske. Očekujemo uskoro i priključenje prvih korisnika kanalizacione mreže u selu Izvor. Ovih dana treba da se montira oprema u postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda. Očekujemo polako i završetak radova, krajnji rok je 1. jun na crpnoj stanici Berilovac. Ono što je interesantno, što ljudi možda treba da znaju, da su već počele da se koriste prvi novi filtri koji će otkloniti sve probleme sa potencijalnom mutnoćom koju je nekad ta crpna stanica imala. Svi uzorci koji je Zavod za javno zdravlje uzimao su ispravni, tako da ide sve po planu, što se kaže.